dragi moji. Ja sam Anja Lazić, psiholog u PSZ-u u Aachenu i danas se bavimo temom kako mogu da organizujem svoj dan u doba korone. Svakako je naš dan drugačiji nego što je bio pre korone, jer živimo po drugačijim okolnostima i tim povodom želim da vam dam par konkretnih saveta koje bi vam bili od koristi. Svakako je veoma bitno da održavate svoju dnevnu rutinu, što znači da pokušate da ne ostajete po ceo dan u krevetu i u pidžami, presvucite se, isplanirajte neke druge aktivnosti u toku dana, kao što je, na primjer, šetnja u prirodi, kuvanje, učenje nemačkog jezika i mnoge druge. Ako imate neki važan termin, poželjno je da isplanirate neku prijatnu aktivnost posle tog termina. Ostanite u kontaktu sa svojim najbližim osobama. Izbjegavanje socijalnih kontakta ne znači automatski da treba u potpunosti da odustanete od njih. Možete da isplanirate određeno vreme u toku dana koje je rezervisano samo za telefonske razgovore i još bolje putem video poziva. Migranti itekako znaju kako je to teško kada ne mogu da budu u kontaktu sa svojim najmilijim osobama. U toku kriznog stanja ili vanrednog stanja može da bude od pomoći ako probleme svrstamo u dve kategorije. Ako postavimo sebi pitanje koje su to stvari na koje mogu ja da utičem i koje su to stvari na koje ja ne mogu da utičem. U vanrednom stanju, u kriznim situacijama, dešavaju se stvari mimo naše volje na koje mi nemamo uticaj i zato je poželjno da preokupiramo naše misli nekim drugim aktivnostima, kao što je, na primer, gledanje filma, čitanje neke dobre knjige, da se bavimo sportom ili, na primjer, da igramo naše omiljene igrice na mobilnom telefonu ili kompjuteru, ali naravno ograničeno. Da to isto bude vremenski ograničeno. Konzumirajte medije i društvene mreže namenski i oprezno. Biti informisan je veoma bitno, ali je i tekako bitno biti oprezan po pitanju izvora informacija. I naravno koliko vremena investirate u to. I ne zaboravite, vi niste sami u ovoj situaciji. PSZ tim je tu za vas i budite mi dobro do sledećeg viđenja.